Rabbit. Divno je jutro. Pitam se gdje li je služavka krenula. Princeza se obično do sad već probudi. Dobro jutro, princezo. Dobro jutro. Malo leškariš. Da li je vreme da ustanem? Da, i divan je dan. Dobro jutro. Gde je služavka? Danas joj je slobodan dan, sećaš se? A, da. Izvini, kuvaru. Uspavali smo se. Madam, ja sam kuvar, a ne služavka. Ne brini, snaći ćemo se. Trebjem. A, znam. Ja mogu da budem služavka. Neka svi sednu, ja pravim doručak. Treba li ti pomoć? Ne, mogu sve sama. Evo tvoje šolje. I tvoje. Kornifleks? Meni samo malo. Ne, morate da pojedete doručak. A to je zdravo. Mleka? Ja ću. Ne, ja sam služavka, sećate se. Meni je to dovoljno. Da stavi malo džema. I malo još džema. I još malo džema. I opet džema. Pojedite sve. Da, veoma divno. Znam. I ja ću da budem služavka ceo dan i počistit ću dvorac. To ću sve da uradim ja. Nisam baš sigurna. Molim te. Možda bi mogla da počneš od svoje sobe, da vidiš kako ti ide. E, dobro, ali prvo moram da se pripremim. Krasi. Sve što? Ovo je pravi život. Ne mogu da nađem kecelju. Obučena si za akciju koliko vidim. Hoću da pospremim svoju sobu. Izgleda da će biti naporno. Ne, samo treba da rasklonim ove stvari. Mede i lutkice, vi možete da spavate ovde. To deluje lako. Jesi li sigurna da nema više ništa da se radi? Mislim da nema. Rafi, sav si prljav. Vreme je za kupanje. Dobra kuca, dobar Rafi. Prestani da se migulješ. Maco, i ti treba da se okupaš. Maco, vraćaj se. Polako. Maco treba da se okupa. Uhvatit ćeš je kasnije. Kako napreduje sređivanje? Dobro. Treba li ti pomoć? Ne, ja sam služavka. Mogu sve sama. O ne, Rafi! Ovo je sređivanje, a ne igra. Dobro, šta je sljedeće? Znam,
maca. Još uvijek je mokro. Gdje je Pegla? Pegla. Maco. Mac. Bezoprezni tatica. Ovaj sto je jako neuredan. Tamo knjige, tamo papiri. Ovdje spajalice. Pola šoljice čaja, stavi to tamo, a ovo možemo u fijoku. Maco! To je samo kupanje. To će ti prijati. Brzo čišćenje. Ove krpe će poslužiti. Šta se desilo? Ne znam. Možda bi mogla da nađeš pomoć. Ne, ja sam služavka, mogu sve sama. Meni treba... noša. Princezo, gde je služavka? Ne treba nam služavka, ja ću da čistim, a ti možeš da mi pomogneš. Ali odakle da počnemo? Nemojmo da paničimo. Gde su mi čizme? Treba nam kofa. Ja ću da je donesem. I metla. A ja ću da ih donesem. Ti se pobrini za Rafija. Ne, zašto mora da ima slobodan dan? Ne paničite. Što se dešava? Jedan, dva, tri. Čišćenje. Šta sad? Spašavanje. Ne. Postaje sve gore. Princezo. Princezo. Zdravo svima. Nemoguće si. Svašta. Hvala Bogu. Da? Šta se to dešava? Zamenjivala sam te. Želela sam da budeš ti. Imali smo malu krizu. Šta to vidim? Odakle dolazi ova voda? Nemam pojma. Da nije neko ostavio slavinu uključenu? Ne! Ona misli na sve. Divota. Znači, ti si izigravala služavku. Rafi treba da se kupa. Šta kažeš da pospremimo ovaj nered? Dve služavke zajedno. Draga. Bio je dugačak dan. I baš naporan. Ali jesi li se zabavila? Puno. I služavka je rekla da sam dobar pomoćnik. Znači zamenit ćeš je i sljedeći put kad bude imala slobodan dan. Ostaću princeza. To mi bolje ide.